Ćao drugari! Ispratili smo našeg trenera Milojevića, u stvari bivšeg trenera sada, ali danas je vreme za novi početak. A šta to znači? To će vam reći Nađa. Zdravo drugari! I danas smo se svi okupili povodom dobrog razloga, mogu da kažem i veselog razloga, a to je da dolazak novog trenera Dejana Stankovića, jedne velike srpske legende fudbala, upravo je došao na velika vrata Crvene zvezde. Možemo da kažemo slobodno i vratio se kući. Crvena zvezda jeste njegova kuća jer on je potekao iz Crvene zvezde i danas smo na konferenciji gdje ćemo poželjeti dobrodošlicu. Da. Tamara, da li ti imaš nešto da kažeš? Mislim da ti je malo reči ostalo posle Nađe. Malo mi je reči ostalo za ovakvog čoveka, ali za ovakvog čoveka kojeg očekujemo ne može da se opiše, da kažemo sve to rečima, tako da ja bih rekla legenda Crvene zvezde i srpskog fudbala dolazi na Marakanu. Se vraća na Marakanu. Se vraća svojoj kući. Deki, dobrodošao. Idemo sada u Medija centar da ispratimo njegov dolazak, da vidimo šta će on to reći. Ja verujem da ima dosta toga pametnog da kaže. I idemo sada u Medija centar. Ajmo nastaviti. Novi trener Crvene zvezde je Dejan Stanković. Veliki igrač, veliki sportista, veliki čovek i nadam se bit će veliki trener. Dobar dan svima. Lepo vas je vidjeti u ovako velikom broju. Da se zahvalim klubu, da se zahvalim legendama, da se zahvalim navijačima što sam ponovo ovde. Crvena zvezda me je poslala pred 22 godine u jednu misiju. Da se vratim kući jednog dana. I da nasledim jednog velikog gospodina, jednog velikog lafa, jedno veliko ime, jednog velikog zvezdaša kao što je Miloje. Vidjeli ste sliku od nas dvojice. Bavio sam se 20 godina profesionalnim fudbalom. Nisam video nigde da jedan trener koji odlazi dočeka sa osmehom i zagrljajem trenera koji dolazi. Kažete, nemam iskustva u fudbalu, ali ja sam za ta 2 sata dobio toliko iskustva od gospodina Milojevića da mi je to dovoljno za ceo život. Hvala mu još jednom. Hvala ti Miloje još jednom. Hvala ti kao zvezdašu. Zvezdašu se zahvaljuje. Hvala ti što si mi utabao stazu kojom ću ja proći. Mogao si ostati, kao što si rekao, do juna, ali ti voliš previše zvezdu, otišao si kao jedan veliki gospodin, kao jedan veliki pobednik i dao meni šansu da u naredna 4 meseca zajedno sa mojim klubom, zajedno sa navijačima, zajedno sa vama, napravim jedan tim, pobednički tim sa ogromnim duhom, voljom i željom. Hteo bih da se zahvalim mojoj familiji. 22 godine sam u inostranstvu. Bez njihove podrške ne bih ništa napravio kako u fudbalskom, igračkom, tako sada i u trenerskom. Hvala im na podršci, hvala im na ljubavi, hvala im sa osmehom sa kojim su me ispratili u Beograd, u jednu ozbiljnu misiju. Hvala legendama kluba, hvala trenerima mojim što stoje iza mene, hvala svim prijateljima, hvala onima što veruju i hvala i onima što ne veruju. Ali ja sam igrao fudbal, ni jedan drugi sport nego fudbal. Bavio se profesionalno, radio sa velikim trenerima, igrao sa ogromnim igračima, kako igračkih sposobnosti, tako i ljudskih. I od njih sam mnogo naučio. Imam svoje mentor, imam svoje ljude koji veruju u mene, a ja ću mojim radom i zalaganjem pokazati da sam došao u veliki klub sa velikim obavezama i koji želi samo pobedu. Obećavam da ću se kao lav boriti. Hvala. Hteo bih da vam predstavim i moj stručni štab. Okupio sam nešto što je mnogo lepo. Okupio sam gladne ljude oko sebe, gladne uspeha, gladne dokazivanja, sa ogromnom voljom i željom da zajedno sa mnom Zvezdu vodimo
kroz ovaj put, jer je Miloje stavio lestvicu u Zvezde, a mi ćemo se truditi da to opravdamo. To su Nebojša Milošević, to su Miloš Milović, Nenad Milijaš i Dušan Gašić. Pročitao sam da, pošto sam mnogo uzbuđen, da ne bih slučajno pogrešio negde, radimo još na kondicionom treneru i tom kadru, za koji dan ću i to znati, da pre nove godine imamo ceo stručni štab, čeka nas ogroman posao. Nek se javi taj neko kome zvoni telefon, nije nikakav problem. A vi ste? Nema veze. Ne žurimo nigde. Zajedno sa mojim stručnim štabom imamo dosta posla. Ima puno igrača, jedva čekam da ih vidim, poželeo sam ih se. Jedva čekam da krenem, da uradim prvi sastanak, da uradim prvi trening, da prvi put izađem na Marakanu. Kada sve to bude prošlo, onda ću u miru da bez previše emocija vodim Crvenu zvezdu. Hvala vam puno. Možete da sa pitanjima ako ih imate. Možemo prvo samo da se slikamo, da uručimo ne dres, nego trener. Dosta je bilo sa dresom. Ajmo svi zajedno. Ajde, časi, ustajem da slikamo. Evo, Piki. Da. Novi trener Crvene zvezde takođe. Verujem da su svi zvezdaši srećni zbog ove vesti. Da, nas dve smo napomenule da u trenutku kada je Miloje odlazio sigurno nas ostavlja u dobrim rukama i sada smo se uverili u to. Sada smo sigurni da je to tako. Dobar dan, kako se osjećate danas na Marakani ponovo? Hvala vama na pozivu, na lepim rečima. Osjećam se fenomenalno. Dosta emocije koje gledam da kontrolišem kako znam i umem. U narednih 5 dana je stvarno bilo turbulentno, ali pozitivno turbulentno. Velika mi je čast što sam posle 22 godine ponovo na Marakani. Ću imati čast da vodim jedan od najvećih klubova na svetu, sa najjačim navijačima na svetu. Znam da ću imati podršku, jesam mlad, neki kažu neiskusan, ali ja u to ne verujem, ja verujem samo u rad. Evo vidimo i za nas vaše ime, Dejan Stanković, bili ste najmlađi kapitan u istoriji Crvene zvezde. Da, znam kako se osjećaju. Još uvek. Da, još uvek. Znam kako je kada mladi igrač debituje za Crvenu zvezdu. Malo pre smo isto pričali, imao sam pitanje da li će biti mladih. Naravno da će kod mene biti mladih igrača, to je potrebno Crvenoj zvezdi. Crvena zvezda mora da se osloni na svoju omladinsku školu, na svoj B tim, tako da ću ja sa velikim zadovoljstvom zvati mladi igrače da se dokazuju i pokazuju kod mene. Evo imamo još jedno pitanje za vas, pošto ovde vidimo da ste 98. godine otišli iz Crvene zvezde, to je pre skoro 22 godine. Tada sam se ja rodila, pa eto. I ja isto. Wow. Eto, to je neko malo poređenje, ali moje pitanje... Da, reci, izvini. Moje pitanje je da li ste tada razmišljali da ćete se jednog dana vratiti u Crvenu zvezdu? Znaš kako, ja nikad nisam ni otišao iz Crvene zvezde, tako reći, neko ko je navijač, ko je bio igrač, ko je bio kapitan, jednostavno ne može da ode iz Crvene zvezde. Ta strast i ta ljubav ostaje za ceo život. Tako da, malo pre sam na konferenciji, mislim da sam lepo rekao da sam otišao u misiju 22 godine sa zadatkom da se vratim jednog dana na Marakanu i to je taj dan. Presrećan sam, hvala vam puno, družit ćemo se još u narednom periodu, pozdravite mi sve klince. Ćao! Hvala vam! I eto, čuli ste novog trenera Crvene zvezde. Da čujem vaše utiske. Nađen. Ja sam zaista oduševljeni. Naravno, svi očekujemo dosta rada, dosta truda, ali mislim da smo dobili jednog pravog trenera. Anja, ja moram samo da kažem da jako moćno zvuči Dejan Stanković, novi trener Crvene zvezde.
i da ja to nisam mogla... A sad si preuzela ono moje moćno, da, ali stvarno je tako. I ja razmišljam o njemu kao legendi, kao nekome ko je simbol za Crvenu zvezdu. Mi kada odemo u inostranstvo, ja sam bila u Italiji skoro i pomenula sam Dejan Stanković i oni kao, kada sam rekla baš Crvena zvezda, bili su malo nesigurni, ali kada sam rekla Dejan Stanković, svi su znali o čemu se radi. U Italiji svi znaju za Dejana Stankovića i za Inter, on je tamo legenda kluba i Lazio, naravno. Tako da, pa dobili smo još jedno veliko ime na Marakani, ali uvek nekako, ovde iako nisu dolazila velika imena, ovde su se stvarala velika imena. Tako, i iako na početku možda neki nisu bili baš zvučni ime. A upravo je Dejan Stanković stvorio, da kažemo, negde svoje ime u Crvenoj zvezdi, a zatim nastavio. Da, on je bio u omladinskoj školi. Zvezdino dete, tako je. Bio u omladinskoj školi Crvene zvezde, poslednji nastupao za prvi tim, rekli smo, bio je najmlađi kapiten i dalje drži taj rekord najmlađeg kapitena, sa samo 16 godina dobio kapitensku traku ovde u Zvezdi. Nije to mala stvar, pogotovo u to vreme, kada su stvarno fantastični igrači igrali u klubu. I kada je Zvezda, da kažemo, pre 6-7 godina osvojila Ligu šampiona. Bila prvak svijeta, prvak Evrope, sve te titule, prosto neverovatno. Prosto neverovatno. Kako je tebi, Nađa? Mogu samo da zamislim kroz koliko emocija prošao on kada je došao ovde sad na ovako veliko mesto, vraćajući se u prošlost gde, da kažemo, i potekao, video teren, tako da ja se zaista nadam sjajno sezonu. Deki je često bio na Marakani. Bio je zadnji put na utakmici protiv Tottenhema. Protiv Tottenhema, čak je tada i uputio nekoliko reči navijačima. Ja mislim da je tada bila pesma Dobro znaj koju je on pokrenuo. Lepo je vidjeti puno Marakana na Ligi šampiona. Ponosni smo na vas. Ali imam jednu obavezu. Ispred vas, kao i sam zvezdaš, da vas zamolim da našoj deci dokažemo i pokažemo da Marakana može da bude puna i u domaćem prvenstvu. Hvala vam puno. I uz dobre stihove, dobro znaj da uvek tu sam ja. Ja kada sam neki dan slušala ove glasine, ja sam mislila da su glasine da će Deki biti novi trener Crvene zvezde, ja iskreno nisam verovala. I nikada nisam ni pomišljala na to da će Dejan Stanković da se vrati u Crvenu zvezdu i to da bude trener Crvene zvezde. Iskreno, to je meni sve izgledalo tako nerealno, ali evo, snovi se ostvaruju. To smo danas dokazali. Tako je, apsolutno. Ja mogu da kažem da sam ja više verovala da će se vratiti kao igrač nego kao trener. A misliš pre, da završi. Pogledala sam te u fazonu kao igrač, ali mislim da ne može da bude igrač više, ali dobro, trener je tako da... Kada je završavala igračku karijeru, ja sam se više nadala da će odigrati tu poslednju sezonu u Crvenoj zvezdi, kao što je, na primjer, Miljaš, ali eto, desilo se dođe kao trener i da pomogne Zvezdi na neki drugi način, možda i više da pomogne. Ja se nadam da će sve to biti kako treba. Neki dan smo plakali, svi smo plakali zbog Miloja. Danas sa osmehom smo dočekali novog trenera, sve to tako ide, sve to tako mora. I Anja, samo sam htjela još jednu stvar da kažem, na konferenciji za štampu je rekao... Deki dosta je pričao o Miloju i rekao je da je ovo prvi put da za njegove igračke karijere svašta je prošao i video, ali da jedan trener isprati drugog sa osmehom i sa takvom, da kažemo, emocijama i entuzijazmom. I kaže da je naučio od njega za 2 sata koliko... Nije otprilike za cijel život. Da. Nađa, hoćeš li ti da preuzmeš završnu reč ovog vloga? Ipak lepog, veselog vloga, svakako sa osmehom. Naravno, drago mi je što smo se nas 3 opet ovde okupili, naravno sa dobrim razlogom. Ispratite obavezno naš video i nadamo se da ćemo se družiti sve više. Družit ćemo se, naravno, i sa novim trenerom. Da, tako je. A vi lajkujte ovaj video? Lajkujte i napišite šta vi mislite. Ljudi, Deki Stanković je novi trener Crvene zvezde. Koliko to moćno zvuči, morala sam izviniti, ali... Vidimo se, drugari. Vidimo se, zdravo.